Najave da će od nove godine ponovo da porastu penzije i plate u javnom sektoru nikako se ne uklapaju u priču da nas čeka teška zima, da ne znamo koliko će koštati grejanje, gorivo, prodavnica, pijaca, jer sve neprekidno poskupljuje. Sindikati i opozicija ukazuju da takva obećanja em nisu zakonita i mirišu na nove izbore, em će inflacija sve to pojesti. Penzioneri su bar jasni, oni pozdravljaju svako povećanje jer ga zaslužuju, a politikom neka se bavi neko drugi. U priči Dine Cepenjar. Čine četvrtinu stanovništva Srbije. Imaju i kad nemaju. Prošli su sito i rešeto i ozbiljno su biračko telo koje se mora sačuvati. Dragi penzioneri, najkasnije sa 1. januarom imat ćete povećanje penzija minimalno, mi očekujemo, 18,2% da budem precizan. A da li je to dragim penzionerima dovoljno? Dok stignu penzije, toliko će sve da poskupi da apsolutno nećemo dobiti ništa. A kako živite sad? Pa sad pokrivam troškove ako mi ne crkne proteza u ustima ili ako neki medicinsku neku uslugu moram da platim. Za sad nekako budem. Ja sam diplomirani inženjer geologije. Moja inženjerska penzija je 320 evra. Oni koji nisu inženjeri u penziji, a ima ih barem milion, primaju oko 24.000 dinara mesečno. Juče 5 puta je rekao 18 puta 2 puta 5 puta 18 je 90%. Znači dobijamo 90% povećanje. Bravo za predsjednika Vučića. Prosečan penzioner je da krpi kraj s krajem, to je jasno. Povećanje je u redu i svaka čast Vučiću, pa svaka predsednik radi. Ono što je uradio nije baš ustavno, kažu iz sindikata Sloga. Izjava gde on praktično 6,5 meseci pre eventualnog povećanja plate penzija govori o tome koliko će ta penzija biti veća, koliko će ta minimalna zarada biti veća, je pre svega protivustavna. Protivustavna je, govori Veselinović, jer nisu formirane ni skupština ni vlada, a takve odluke se donose u dogovoru sa socioekonomskim savetom i da bi se povećanje izvelo, treba izmeniti zakon. Prema aktuelnoj švajcarskoj formuli predviđeno je usklađivanje rasta penzija 50% sa inflacijom i 50% sa rastom prosečne zarade. Mi po švajcarskoj formuli imamo jednu nepovoljnu okolnost da se troškovi života računaju u junu i 12 meseci unazad, a primenjuju se od 1. januara naredne godine. A sva povećanje, sećate se, i u decembru, eksplozija inflacije bila u decembru, nastavlja januaru, februaru i martu, tako da u junu sad se očekuje od 12%. Ministar financija Siniša Mali sutra će pokušati da sa predstavnicima MMF-a dogovori vanrednu izmenu švajcarske formule u švajcarsku formulu plus, pošto je udeo penzija ispod 10% BDP-a. Kaže da smo do toga došli odgovornom ekonomskom politikom. Grujić to ne smatra odgovornim, naprotiv. Učešće penzija u bruto društvenom proizvodu sa 11,5% 2009. godine pale na 9,1%. Najavljeno povećanje penzija i plata će državu dodatno destabilizovati, smatra bivši guverner Narodne banke Srbije i profesor na ekonomskom fakultetu. Može da dovede do toga da se rast plata i penzija nadoveže na novi rast cena i da inflacija gura plata i penzija, da plata i penzije ponovno guraju inflaciju i da uđemo u jednu spiralu koja nije dobra i koja generiše inflaciona očekivanja i sa kojom se kasnije nije lako obračunati. Vučić možda misli da će biti lako, pošto olako daje još jedno obećanje. 300 miliona evra mi ćemo da keširamo kao država. Za poslodavce objasnit ćemo i kako. Vidjet ćemo mi od povećanja neoporezivog dela dohotka plus deo doprinosa i pokušat ćemo da spustimo sve poreze i doprinose na zaradu na nivo od 60,2%. Prvi put ćemo biti na nivou od 60% posle mnogo, mnogo godina. Šoškić ima drugu logiku. Ako se već novac troši iz budžeta, ne treba da utiče na rast tražnje, nego na rast ponude. Dve su mere za stabilizaciju, objašnjava. Jedno je naravno kroz dodatne subvencije poljoprivrednim proizvođačima, ali drugo je i kroz jednu pametnu politiku
upravljanja izvozom hrane. Priča o povećanju penzija i plata najavljuje možda novi izborni ciklus, kaže Nataša Vučković iz Centra za demokratiju. Znamo da je bilo reči o tome da će se možda ponoviti beogradski izbori. S obzirom na rezultat nedavno održanih parlamentarnih izbora, moguće je da će se rešiti da se ponove i ti republički izbori. Zbog toga, naravno, ovo povećanje penzija i plata i u tom kontekstu potencijalnih novih izbora moramo gledati. Kada kampanja traje uvek, kada najstariji decenijama preživljavaju, a podržavaju vođu, kada je obećanje ludom radovanje, linija između realnog poboljšanja standarda i njegovog privida je tanka. Dina Cepenjor, Newsmax Adrija.